mlada. Može neki rošti gdje možu šta jeste, ali neće jako tamo, neće bravo, da znaš. Ko? Dio Vardač! Jo, Crni! Čekaj, jedan namestim bravo, Crni, mi sjemo bravo, sad ću ga daviti. Čuj! Vidi ga udavi. Hoće drugi nego raje. Ajmo da je neka sikira pa ajde. Ajde, što ima veze. Ajmo Borić. Ajde. Ajde. Ja pomre što španu, uzeću španu pa ćemo ga vući da što da puće ovo. Vi Pa ne te pa tako drva i zaruči drva. Kratka držalja je mi. Obari! Upri glavom, Raja! Pa meti pa pušta! To tapija! Majko moja, bili ste kovanja, bebi! Kolega, kači za kamion! Dajte kamion! Ej, Raja, čekaj si zajebo! Daj za kamion! Daj za kamion! Čuvaj, čuvaj! Čuvaj, hoće kamion da pomerite zakači. Pa dobro, kamion kamion. Pa ja pitan sad hoće dole glas. Tapija, ne ja! Sad ću te udariti nosom. Ja, ovo ćeš džamlija! Normalno kad je jako vuko. Jebe za auto, glavu ne razbije neko. Jebo glavu, pa sam zbije. Ništa sledeći, gore je skupi prava sikira, ne ovo. Pa što si jebo sikiru, čovječe? Pavlovicu! Neć! Tabula.
pa je badnjaka, nije seče. Evo ga! Lazi, ej, Mirkane, bežu odatle! Bežu odatle! Bežu odatle, bok! Puti, stane! Evo ga! Zdravo, zdravo! Slikao, slikao se! Mazi da te ne zvije! Tako se to radi. Ajde, Riki!